Sutra idemo sada u ustanovu kulture Vlada Divljan, prva godina rada bioskopa. Aleksandre? Tako je, Adriana. Prva godina uspešnog rada bioskopa ustanove kultura Vlade Divljan, ali i projekcija pobedničkog filma, festivala autorskog filma koji će biti održan u 19 časova. Direktor ustanove kulture Vlade Divljan, gospodin Ljubiša, je sa nama, koji će nam reći šta nas se očekuje večeras, pre svega čestitke na ovom lepom jubileju i da najavimo filmove koje nas očekuje do kraja godine. Hvala vam na čestitkama, zaista lep jubilej, godina dana je otkako je predsednik opštine Jovičić inicirao ponovno prikazivanje filma u ovom našem centru, u ovoj našoj sali u kojoj se sada nalazimo. Godina dana, mogu slobodno da kažem, uspešnog, ajde da tako kažem, rada na revitalizaciji bioskopskih projekcija. Pri tome, pored redovnih bioskopskih projekcija, imali smo i festivali, 4 festivala koji su zaista ostavili značajan trag. Mi večeras imamo u 19 sati projekciju nagrađenog najboljeg filma na ovom festivalu FAFU, to je Felicite. Onda imamo u 21 najgledaniji Happy End. Umeđu vremenu ćemo imati malu čašu razgovora uz dobro vino Budimir sa našim gledocima i prisutnim gostima o bioskopu i budućnosti bioskopa. Posle toga imamo u decembru redovne 30 redovnih projekcija, ali imamo i ono što publika traži, a to je od 10. do 13. biće, da tako kažem, FAF na BIS-u, najbolji filmovi na zahtev publike ponovo će biti prikazani u ovoj sali. Posle toga 23. krećemo sa redovnom projekcijom Happy End, onda idemo 25. krećemo sa Ferdinandom, animiranim filmom za decu, 29. je opet poklon film od strane opštine i centra, veličanstveni showman, to je jedan musical modern i lep za gledanje. Time završavamo ovu godinu, zapravo završavamo je 30. A iduća godina nastavljamo punim tempom, čak ubrzano. Imat ćemo već u februaru učešće, odnosno prikazivanje festivala festovih filmova kod nas, svakog dana festa, trajanja. Onda u aprilu imamo, krajem aprila, početkom maja imamo festival najboljih filmova, zatim u junu imamo Beldox, dokumentarni dugometražni sjajan festival koji je prošli put pobudio veliko interesovanje gledalaca. Onda imamo juli, avgust, tradicionalno kulturno leto Palule, u decembru opet je ovaj festival, a umeđu vremenu svakog četvrtka, petka i subote su ovde projekcije, 2, 3 i više projekcija, jer smo zaključili da su to dani koji najviše publici odgovaraju i pokušavamo da idemo u susret potrebama i mogućnostima publike, tako da ćemo ustaliti da četvrtak, petak, subota budu redovne projekcije i plus ove festivalske projekcije, tako da ja očekujem da ćemo imati iduće godine neke 200 projekcija, što je zaista impozantno posle 30-godišnje pauze i pokazalo se da se dobrim radom može postići i dobar rezultat. Gospodin Đurić, hvala mnogo na ovom uključenju. Još jednom sve čestitke i da večeras svečano obeležite i proslavite ovaj jubilej. Hvala i vama, izvolite. Adriana, večeras, kao što smo čuli, će biti premijerno prikazan pobednički film festivala autorskog filma Felicite, a ja bih za kraj iskoristio da svim zaposlenima ustanove kulture Vlade Divljan čestitam ovaj jubilej i želim im još mnogo godina uspešnog rada. Studija. Hvala Aleksandre, tebi, celoj našoj ekipi na svim uključenjima ovog jutra.